o intenzitetu naših odnosa u poslednjih nekoliko meseci dovoljno govori da smo pre tri meseca krenuli u ovu inicijativu, da nije prošlo tri meseca, a da smo osnovali ovu organizaciju, da smo samo pre manje od mesec dana imali više od 300 kompanija srpskih i albanskih u Nišu, da sam ja već sledeće nedelje sa jednom drugom delegacijom privrednika opet u Tirani. Dakle, to dovoljno govori koliki zaista jeste potencijal za našu saradnju. I zahvaljujem se pre svega mojim jako dobrim prijateljima i saradnicima što smo zaista izdržali da napravimo ovaj projekat, gospodin Aleksić, gospodin Bregasi, hvala vam puno.